Prvi put u istoriji većina građana Srbije je protiv ulaska u Evropsku uniju. I da se referendum kojim slučajem održava danas, za bi glasalo svega 35% građana. Da li je pritisak sa Zapada da uvedemo sankcije Rusiji dodatno smanjio rejting Evropske unije u Srbiji? Šta nam Brisel nudi i koliko smo daleko od članstva? Gost Uranka je Zoran Milivojević, karijerni diplomata. Dobro jutro, dobrodošli. I je li vas iznenadilo, jesu vas iznenadili rezultati ovog istraživanja? Dobro jutro i hvala na poziv. Pa jesu i nisu. Ajmo što jesu. S jedne strane, pa jesu, zato što je dosta značajan pad raspoloženja. U tom smislu jeste. Ako bi očekivao pad, to je nešto blago ispod 50%. Ali nisu zato što ta evropska perspektiva evo dugo traje, a bez nekog sadržaja koga bi mi mogli da osetimo. To je pod jedan i pod dva. Dosta dugo je Srbija na tom putu, da tako kažem, pristupanja Evropskoj uniji pod nekim uslovima. I ima jedna stvar koja se ovde ne pominje, pominjali ste Rusiju, ukrajinsku krizu i tako dalje, ali ima jedna stvar koja praktično stalno je prisutna kad je reč o našem ulasku u Evropsku uniju, u evropskom putu, to je Kosovo i Metohija. I u situaciji kada taj dijalog ne funkcioniše, kada u Prištini imamo na dnevnom planu probleme, kada imamo praktično i zaoštravanje situacije na toj liniji, to deluje i na raspoloženje ljudi ovde. Pa šta sad kad bi merili, šta vam je više uticalo? Znate zbog čega? Zato što je potpuno jasno da je to uslov mimo koga mi ne možemo ući u Evropsku uniju, a raspoloženje u Beogradu je sve dalje od toga da mi prihvatimo bilo šta što bi bilo na štetu i državnog i nacionalnog interesa, dakle priznanje. I potpuno je to jasno, tako da svi ovi pobočni, da kažem, problemi koji se pojavljuju i što može da deluje na raspoloženje građana nisu toliko bitni koliko je bitan ovaj ključni uslov i ovaj ključni pritisak da Srbija podlegne tom pritisku i da to bude uslov za ulazak u Evropsku uniju. A da li su u pravu pojedini stručnjaci, možda čak i pojedina, evo to kažu i rezultati, da nekako uvek kada se dešavaju neke krize, neke tenzije, što u lokalnom, regionalnom, globalnom nivou, uvek se taj rezultat odrazi na to, na podršku članstvu ulazak u Evropskoj uniji? Pa jeste, zato vidite, ako je to definisano kao strateški cilj, onda ljudi polaze od toga. Bez obzira šta ko misli o tome, ali polaze od toga da je to strateški cilj ove države da pristupi Evropskoj uniji i da je dosta toga podređeno tom cilju. Dakle, i na unutrašnjoj i na spoljnoj politici. Prema tome, ako imate to, ako ste imali u posljednje vreme prilikom ovih glasanja direktne pritiske, ako imate ova pisma, recimo, koja mi dobijamo, to je direktno vezano za ono što je strateški cilj, a onda samim tim je vezano i za raspoloženje ljudi prema tom strateškom cilju, ako je on uslovljen maltene svako malo svačim. Znate, ne radi se samo o, recimo, sukobu Rusija-Ukrajina. Se radi o drugim stvarima koje smo mi imali. Evo u ovoj sad posljednjoj rezoluciji koja se predlaže od Evropskog parlamenta. Nemate vi samo tu odnos prema rusko-ukrajinskom sukobu, nego imate dosta nekih stvari koje se tiču i unutrašnje politike ovde. Kao na primjer. I to sve deluje na raspoloženje ljudi. Recimo, kritika stepena demokratije, kritika čak ako hoćete indirektno i nekih izbornih rezultata. Vi vidite tamo neraspoloženje što je izborni rezultat ovakav. Bez obzira šta ko misli, ali na određeni način. Vi vidite kritike politike koja se vodi i ako po viđenju građana ova politika ima rezultate. Prema tome, sve to deluje na ljude i na njihovo raspoloženje, a oni su dnevno sa tim suočeni. Ja opet ponavljam, nezavisno od rusko-ukrajinskog sukoba, mi svako malo imamo neku vrstu pritisaka da menjamo unutrašnju i spoljnu politiku, da se usaglašavamo oko Kosova, imamo stalno pritisak oko politike u regionu, stalno imamo neku vrstu pritisaka, stalno imamo neku vrstu nezadovoljstva. Prosto smeta ta neka vrsta nezavisnosti koju mi ispoljavamo i na unutrašnjem i spoljnom planu i to mora da deluje na
na građane. I dobro, i sad ova... Šta god oni mislili, ali naprosto to deluje, jer vam to deluje na dnevni život. Znate, ako se stvari osporavaju u jednom kontinuitetu, ako se ciljevi ne poklapaju, a vi činite, činite čak i ustupke, koji se ne uvek... Jasno mi je, onda shvatite da ta druga strana nije iskrena u toj nameri. Onda to počne da deluje kontraproduktivno i s druge strane vi stalno govorite o evropskoj perspektivi, a ništa od toga nemate u materijalnom smislu. Nemate napretka, nemate otvaranja poglavlja, nemate klastera sad ili šta god. Uvek tu postoje neki uslovi i kad ste stalno uslovljeni, to mora da deluje. Dobro. I sad ova situacija, ovaka kakva je, ko šta može da uzme, da prigrabi od ovakve situacije? Neko kaže Rusi koriste svoju meku moć da pridobiju nove partnere. Zapad, Evropska unija sa sve Amerikancima kažu, čujemo i poruke mnoge, treba što pre integrisati ovaj prostor Zapadnog Balkana u Evropsku uniju. A mi kažemo šta? Šta mi, hoćemo li mi biti pametni i mnogi kažu da ovu situaciju možemo da iskoristimo? Pa mi je već koristimo. Kako? Pa koristimo je tako što se prilagođavamo situaciji na terenu, da tako kažem. Nemojte zaboraviti dva glasanja u Ujedinjenim nacijama. I dobro, ako uzmemo sad da je ova situacija fudbalski teren, na čijoj smo, gde smo mi sad trenutno? Mi nismo ni na jednoj ni na drugoj strani. Mi ne menjamo stav. Na liniji smo koja deluje. Ali ne menjamo stav. A zašto bi menjali stav? Je li ima razloga da menjamo stav? Pa mnogi smatraju da ima. Pa taj stav koji mi imamo je odraz, ako hoćete, i naše i unutrašnje i spoljne politike. Nešto što je verifikovano i na ovim izborima. Zašto bi mi menjali stav? Jer mi učestvujemo u tom sukobu? Ne. Jer mi imamo nekakve veze sa tim ratom tamo. Ali sami ste i malo pre rekli, mi smo pričali da imate pritiske da se odlučite. Pritisci su pritisci. Pritisci traju od pada Berlinskog zida. I mislite da neće biti posledica sad? Pritisci traju od pada Berlinskog zida što se nas tiče. Da ne pominjem sankcije i bombardovanje i svašta nešto. Prema tome, pritisci traju. Ali pritisci ne znače da mi treba sada nas da promenimo ili nas da ukinemo po nekom pitanju. Dobro, ajde sad kad tako pričate, recite mi, je li ovo jači pritisak u odnosu na neki raniji u poslednjih 20-30 godina? Pasta, ovo jeste jak pritisak, a svakako manji od onoga koji se tiče Kosova i Metohije, koji je u kontinuitetu, ono što se od nas traži vezano za Kosovo i Metohiju, je najjači pritisak koga ova država trpi. I taj pritisak postoji stalno, nezavisno od rusko-ukrajinskog rata ili od bilo čega drugog. Prema tome, to je najgori, najveći i najozbiljniji pritisak koga Srbija trpi. To je prva stvar, jer je sve time uslovljeno. I taj evropski put... i naše generalno ponašanje i naš međunarodni položaj. Prema tome, to je ozbiljan pritisak. Ovaj pritisak je rezultat interesa, ja bih rekao, jedne strane u ovom sukobu. Dakle, zapadne strane koja se homogenizovala i gde ovo pitanje postaje ključni kriterijum za odnos prema drugim državama. E sad, pošto smo mi ovde u Evropi, pa jedini nismo uveli sankcije, u punom smislu, i Turska nije uvela sankcije, ali ne u onoj meri kao mi. Prema tome, pritisak je na nas zbog njihovih ciljeva, ne zbog naših. Pa to je jasno. Odmah se razumeo. Zbog njihovih ciljeva. Ali njima su njihovi ciljevi bitniji nego mi i naši. I sigurno će taj pritisak biti sve jači i jači. I bit će taj pritisak u meri u kojoj se stvari budu odvijale u korist ili na štetu jedne od strana. I to je potpuno jasno. U meri u kojoj se ovaj sukob bude produbljivao, i u kojoj ciljevi vratni jedne ili druge strane budu u pitanju, taj će pritisak biti jači, slabiji ili ovakav ili onak, ali neće prestati, zato što je Zapadu sad u ovom trenutku to najvažnije pitanje. Sva druga pitanja su u drugom planu. E sad, da li to znači da mi treba da se odreknemo našeg državnog i nacionalnog interesa zato što je ovo pitanje sad ovog trenutka aktuelno? A šta će biti kad prestane da bude aktuelno? A mi se odrekli principa i za koga smo stali. Mi se odrekli naših državnih i nacionalnih interesa. O tome se radi. Prema tome, nije ovo pitanje od koga zavisi budućnost država i zemalja u Evropi ili Ruske federacije u budućnosti. Zavisi u nekom smislu njihove međunarodne položaje, ali njihov opstanak ne. Ali naše odricanje od državnih i nacionalnih interesa
neka pitanja našeg opstanka zavise. I dobro, i šta ako nam uvedu sankcije, ako mi ne uvedemo sankcije Moskvi? Otvara se pitanje Kosova i Metohije, otvara se pitanje gasa, ako hoćete konkretno. Pa znam, otvara se sve. Je li to malo? Ne, naprotiv. Pa zato vam kažem. Pa to vam kažem, a šta ćemo? A šta ćemo? Postajemo tu gde smo. Mi smo se izjasnili oko ovoga. Mi smo se izjasnili pre prvog glasanja u Ujedinjenim nacijama. Mi smo osudili agresiju Rusije na Ukrajinu iz principijelnih razloga koji se držimo, evo, već 20 godina i kusa. Sve to meni jasno. Ali ako mi ne uvedemo sankcije Rusiji, možemo li očekivati da Evropa uvede nama? Ja mislim da ne. Ja mislim da ne. Ja mislim da ne, da je interes Evrope da se ipak ovde stvari ne radikalizuju. I uvođenje sankcija, recimo, Srbiji bi definitivno dovelo do ozbiljnih problema ovde u ovom regionu. Njihov je interes valjda da ovaj region integrišu, a ne dezintegrišu, koliko ja vidim. A da li to može, evo, kao što su bili prethodni gosti, gospodin Ostojić je rekao, ako mi ne uvedemo sankcije Rusiji, uvešće Evropa nama, šta to znači? To znači one slike koje smo gledali 90-ih, ponovo čekanje u redovima za vize i znamo sve, sad da ne gubim vreme, šta je bilo tih godina koje se nadali smo da su daleko iza nas. Pazite, maksimum koji može da se desi, pazite, prvo, sankcije su stepenovane i tu da se razumemo. Mi smo već prihvatili na neki način indirektno jedan deo sankcija ovim glasanjima. Prema tome, to je taj put. Prema tome, mi imamo manevarski prostor što se toga tiče. Druga stvar, ono što može nama da se uskrati vezano za stav o neuvođenju sankcija, to je da nam ne otvore klaster sada. I meni to, Boga mi tako izgleda, gledajući ovo pismo članova Evropskog parlamenta, to je ostvari lobiranje da se naš proces evrointegracija na neki način zaustavi i da na neki način miruje. Ono što je trebalo da urade sad u narednom periodu za vreme francuskog predsedavanja, da nam otvore jedan klaster, dakle ono što je nesporno i o čemu smo mi spremni već i ranije to trebalo da bude, može to da bude zaustavljeno, može taj proces da se zaustavi, može taj proces, ja bih rekao, da stane na nekom mestu ili na nekoj poziciji. Više od toga ne. Da nam uvedu fizičke sankcije, one koje smo imali 90. godina. Mogu li da nam uvedu viznu liberalizaciju? Da nam ukinu viznu liberalizaciju? One sankcije koje smo mi imali 90. godina su bile sankcije Ujedinjenih nacija. Dakle, Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Vi govorite o sankcijama koje može Evropska unija da nam uvede, a ne druge. Ne može da nam uvede Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, pa da imamo. Mi smo bili potpuno blokirani od svih zemalja na svetu. Slažem se. Sad je situacija potpuno druga. Možemo li čekati u redovima za vize ponovo? To ne znam, to zavisi od njih, ali mislim da bi time ovaj pad, sad sa kojim smo počeli priču, otišao još niže. Ja mislim da to nije interes Evropske unije. Oni su zainteresovani za region. Region bez Srbije ne može da funkcioniše. I ja mislim da je to ključ. Ako neko zaista želi da ovaj region potpuno ode u novi haos i da bude, da tako kažem, dodatno izolovan, onda će tako uraditi. Ja mislim da nije to njihov interes. Njihov interes je, ja mislim, potpuno suprotan, jer im treba ovaj region. I njihov interes je da otvore pregovore sa Severnom Makedonijom, sa Albanijom. I njihov interes da drže Srbiju u fokusu i da taj, da kažem, proces pristupanja dobije nekakvu novu dinamiku. Njihov interes je da reše Bosnu i Hercegovinu, da reše Kosovo, to ne mogu bez nas. Prema tome, samo sa nama i sa nama u nekom dijalogu i u nekom statusu koji obezbeđuje da sa nama imaju dijalog. I evo, dolazi naredne nedelje Karen Donfrid, ona je pomoćnica američkog državnog sekretara zadužena za evropska i evroazijska pitanja i doći će utorak i ona će zatražiti od Srbije da unapredi proces reformi u vezi sa integracijama i jača regionalnu stabilnost i napredak. Šta to znači? U kojoj meri se to odnosi na spoljnu politiku?
uglavnom se odnosi, kad je reč o reformama, to se odnosi na unutrašnju politiku, pa to je onaj set primetbi od slobode medija, preko funkcionisanja demokratskih institucija, borba protiv korupcije pre svega i organizovanog kriminala, to je nešto u fokusu i to je jedan deo američke strategije za region. Kad je reč o spoljnoj politici... Možemo li nje čuti ono što je rekao Bilčik, ko je sve još rekao Annalena Baerbock, možemo li čuti nešto slično tome ili možda još u pojačanom tonu? Ne, možemo čuti ovo što sam vam rekao, dakle. Ovo ćemo sigurno čuti, dakle, o potrebi slobode štampe. Ne, pitam vas za to, za odnos. Ne, kad je reč o spoljnoj politici, ono što ćemo čuti od Amerikanke, što je sasvim sigurno, to je potrebu da dijalog Beograd-Priština dobije dinamiku i da idemo prema međusobnom priznanju. To je sasvim sigurno. Drugo, oko Bosne i Hercegovine, da ne podržavamo politiku Banja Luke za koju oni smatraju da je smetnja centralizaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, to su dva ključna pitanja. I treće, da napravimo otklon prema Rusiji i Kini, dakle onim rivalima za koje Amerika smatra da svojim delovanjem ovde deluju protiv interesa Amerike i Zapada. To na spoljno-političkom planu... A što kad ste sad rekli to za Kosovo? Što će ona sad to saopštiti u Beogradu da se taj dijalog nastavi to kad nije problem do Beograda? Zašto ta poruka se ne uputi jednostavno jedino Prištini? Pa vidjet ćemo da će uputi Prištini. Evo, bili su u Beogradu i Marfi i ovi senatori. U Beogradu su rekli da će izvršiti pritisak na Kurtija. Ništa se nije desilo, bar nismo videli. A što nje u ovoj poseti od 5 dana ne ide u Prištinu? Dom Fridova. Ide, kako ne. Ona u Prištini počinje posetu. Ona iz Prištine dolazi u Beograd. Ja imam posetiti Albaniju, Bosnu, Crnu Goru, Severnu Makedoniju. Ona posećuje svih 6 zemalja takozvanog Zapadnog Balkana, uključujući Kosovo, koje smatraju nezavisnom državom. Jer nije bilo u najavi. Počinje posetu u Prištini, iz Prištine dolazi u Beograd. Prema tome, sasvim sigurno je da će od nas tražiti da taj dijalog dobije novu dinamiku i izneće poznati stav Amerike da oni očekuju sporazum na liniji međusobnog priznanja. To je sasvim sigurno. A portparol Evropske unije Peter Stano potvrdio je da je režim nalepnica, da on ostaje da važi i s obzirom na to da sporazum o trajnom rešenju za tablice između Beograda i Prištine nije postignut. Da li sada Brisel, pa eto da li sada i Amerikanci, jasno vide zbog koga nije postignut? Ja mislim da je rezultat ovakvog stava i to, između ostalog i to. Zato što je gospodin Kurti pretio reciprocitetom, odnosno pretio je da će da ustanovi ono što je ranije bilo, skidanje tablice i sve skupa. Mislim da je to deo pritiska i Brisela i Vašingtona, zato što bi situacija zaista eskalirala i došlo bi opasnost i stanje u ovom regionu i da je to prvi signal i ovo što recimo govori von Kramon, vidjeli smo i ona pučuje određenu kritiku vezano za to. To je signal da je ipak u zapadnim centrima moći sazrelo uverenje i sazrela svest o tome da se stvari ne mogu rešiti preko kolena i da se ne može izostaviti stav i interes Srbije u ovom slučaju. To je, ja bih rekao, početak jednog racionalnog pristupa, ali ne očekujem više od toga, jer su njihovi ciljevi, to moram prosto da kažem i zbog gledalaca, ciljevi i Kurtijeve vlade i onoga kako on nastupa i Vašingtona i većine u Briselu su isti, a to je da se Srbija prelomi i da prizna nezavisnost Kosova. Prema tome radi se samo o taktici i ni o čemu drugom. A do tada zajednica srpskih opština formira se? Zajednica srpskih opština sigurno će biti na dnevnom redu. Ja mislim da je već sad na neki način na dnevnom redu. Traže se modaliteti kako da se to postigne, ali da ne bude u potpunosti onako kako je zamišljeno briselskim sporazumom i sa onim nadležnostima koje bi trebala da ima, ali da se ipak nešto učini kako bi se deblokirao dijalog, jer dijalog je potpuno mrtav. Znači, mislim da će nam ponuditi znatno manja ovlašćenja? Pa ja mislim da je to cilj. Šta je cilj? Cilj je prvo da se to nekako reši, ali sa znatno manjim značajem
od onoga što je dogovoreno i da se time onda Srbija dovede u poziciju da se razgovara jedino o priznanju, jer će smatrati da je time učinjen ustupak Srbiji, da je do pitanja apsolvirano i završeno. I dobro. Rekli ste, malo pre sazrela je ta svest Evropske unije po pitanju Prištine i svega toga. I mi jedino što smo vidjeli u posljednje vreme jeste bila kroz ono pismo, onako oštra kritika od zemalja Kvinte upućena Prištini, ali kada oni pozivaju da se formira zajednica srpskih opština, iako to bude nekad i taj oštri ton, i posle toga se opet ništa ne desi. Jeste, i to tako traje već godinama, ako hoćete. Ja mislim... Pa dobro, ali šta, kako zvanični Beograd, šta mi uopšte sad da mislimo o tome? I evo, bio je Lajčak pre neki dan i opet kao da slušamo jednu te istu gramofonsku ploču. Jeste. Ništa novo rečeno. I mislimo isto što smo mislili i pre. Mislimo da postoji samo... Mislimo još lošije, što su istraživanja pokazali. Tako je. Mislimo samo da postoji verbalno zalaganje, a da nema suštinskog pritiska na gospodina Kurtija i na aktuelnu administraciju u Prištini da promeni stav. I to ćemo misliti i u budući. Prema tome, zato ja kažem da stav prema ovome, prema ovim tablicama, dakle, pošto nema sporazuma, ostaje dakle, status koji smo imali do sada, jer bi sve drugo izazvalo tenzije. Čini mi se da i oni shvataju da ne mogu da čine više ustupke Prištini i da moraju da idu u susret nekim korekcijama prema Prištini, uključujući i politički i drugi pritisak, kako bi se otvorila mogućnost za dijaloga. Nema, neće ga ni biti ukoliko stav Kurtija bude noseći i bude uslov za nastavak dijaloga. Da li se uopšte, stiče se i taj utisak, da li se uopšte Kurti i Priština obaziru na te kritike Brisela, Evropske unije, ili je jedino Amerika ta koja može izvršiti uticaj da se tu stvari promene? Oni se ne obaziru sasvim sigurno, jedino gledaju u Ameriku, ali upravo u tome i problem što Amerika ne čini ništa da bi on korigovao svoj stav, što navodi na zaključak da u stvari ima podršku za takvu politiku. Moram da podsjetim na prošlu administraciju, dakle na Trumpovu administraciju, kad smo videli kako Amerika može da deluje. Dakle, može da deluje tako već... Mislite na Grenelove... Pa sigurno, tako da za noć može da promeni vlast tamo. Ta vlast zavisi isključivo i politički, i ekonomski, kako god hoćete, bezbednosno, od Zapada. U ovom trenutku, pre svega od Vašingtona. Prema tome, od Vašingtona zavisi. Da li će gospođa koja dođe, doći sa nekom porukom, odnosno sa nekom akcijom koju će nametnuti Prištini ili ne, vidjet ćemo, ali ovo je novi test. Ovo govorim, ukoliko mi je stalo do dijaloga, onda moraju da učine odlučujući gest ili odlučujuću akciju prema Prištini i da Priština promeni stav. Inače, neće biti dijalog. Vidjet ćemo i to. Srbija neće menjati stav, to treba bude jasno i nema nikakve šanse da se prikloni onome zašto se Zapad zalaže, odnosno jedan dobar deo Zapada, a to je da prizna nezavisnost Kosova. Hvala vam što ste bili gost. Hvala i vama.